Gospodin Đorđević, ovaj razgovor započinjem detaljima koji su jako bitni za nas Piroćance. Mi realizujemo projekat koji ima simboličan naziv IPA programi Pirotski korak ka Evropi. Pre nekoliko meseci je Ministarstvo sporta zvanično na jednom skupu rečeno da je Pirot grad sporta jer je uložio dosta u izgradnju sportskih objekata, tu je i ovo projektno finansiranje o čemu ćemo razgovarati, da je Pirot proglašen kao mlad grad, da je Pirot primer dobre prakse. Gospodin ministar Udovičić, kada je nedavno bio ovde na otvaranju zatvorenog bazena, je upravo sve to potvrdio. Svi ovi rezultati, sve ovo što ste do sada uradili, su na neki način dali efekat kroz veliki broj mladih koji je u sportu, ali i kroz brojne sportske rezultate. Pa jeste, mi se nalazimo na Omlinskom stadionu. Ja stalno podsjećam Piroćance, neka se podsjete kako je bilo. Znači, ovde je bila ruina, nije bilo dece, nije bilo omladine, niko nije dolazio, dolazili su manjaci, bilo je mračno. Sada je mesto gde dođe do 2000 ljudi u toku dana. Znači, to je urađeno sve parama iz Evropske unije. I nije uopšte cilj da se dobro povežete sa ministarstvima danas, jer danas ministarstva nemaju para. Ako pitate Vanju Dovičića, znam da je bio uskoro skup u studentskom domu. Svi su tražili pare od države, svi su tražili takozvanu vezu. On je rekao, nemojte da tražite više pare, ugledajte se na Pirot. To je način kako ćete dobiti pare za rekonstrukciju ili izgradnju novih objekata. Znači, prekogranična saradnja je jedna velika šansa za Pirot, za celu Srbiju i mi, hvala Bogu, imamo dobru kancelariju za lokalni i ekonomski razvoj. Pored nje je cilj osposobiti što više ljudi da piše projekte, što više ljudi da realizuje projekte. Mi u Sportskom centru mogu da kažem da smo kroz ova dva projekta koje smo realizovali, kasnije ću reći tačno cifre koje su, da smo se osposobili, što je možda i najveći benefit za sve nas, znači da smo mi naše ljude koji rade u sport centru osposobili da sami napišu projekat i da ga sami realizuju. Što je, to je zanat, to je posao. To je zanat, što je, verujte mi, vrlo, vrlo teško, malte ne možete da osedite, niko ne zna znači koliko je teško prvo napisati dobar projekat, a kasnije ga realizovati. Znači, mi smo imali non stop revizije izvešta, imali smo puno problema i kada što se tiče realizacije omladinskog stadiona, isto se tiče realizacije nabavke klizališta i mini pitch terena u Prčevcu, tako da je stvarno jedan kompleksan i zahtevan projekat koji mnogo, mnogo iskustva, rada i pameti zahteva.